I pozdrav ljudi, sa vama je Zoki. Dakle, ljudi, kako vam se čini content lol? Snimam sa Realme 8-icom, tako da ajde da vidim kakva je kamerica prednja. Uskoro će biti i zadnja, tako da to je to. Šta radimo danas? Q&A. Postavljali ste mnogo, mnogo pitanja. Tako da to vam je to što ću vam reći. Lajkujte klip, šerujte, subscribeujte se da postanete najjačom adidas na Balkanu. I zavolite si, uživajte u Q&A number, ne znam ni ja koji. Prvo pitanje od velika brata moga, sa koliko godina misliš da ćeš dobiti prvo dete? Iskreno, ne znam. Ne žurim se toliko s time, tako da ono, sada se posvećujem nekim drugim stvarima, ali ono, vidjet ćemo. Biće jedno mi da se Zoki oženi, tako da, eto, ne znam stvarno, ali bit će valjda nešto. Hvala ti veliko, brate, što se postavi pitanje. De Panić me pita kačica sa CSGO sam obriso, znači ne igram ga više, možda kad budem krenuo redovno da streamujem na Trovo, mislim ono da vratim svoj stari content i ostalo, onda ću možda ubaciti pa ću igrati preko Faceita, Ranked i ostalo. Pošto mi se igra Ranked, Silver Trojka sam, a ovako 1.6 ni ne igram, ali imam ga u kompu, tako da to ti je to. Hvala ti što se postavi pitanje. Obadović ili Keskić, brat moj? Hoće biti neki malo zbiljni giveaway. Čim dođem do 500 followera na Trovu, a to vam je za, ne znam, neki 2-3 meseca, će verovatno biti giveaway za Trovo. Iskreno i Legendary me je pitao da radimo neki turnir ili giveaway, tako da ako želite nešto s Legendarym, pišite obavezno dole u komentarima, ja i Legi vas slušamo i radit ćemo sve za vas, tako da to je to. Hvala ti Keskić Birato što se postavio pitanje. Atila YouTuber. Šalim se, Atila je moj brat. Da li će biti neki upgrade PC-a? Pa, verovatno da hoće, ali ne sada. Kako si, Baki, uvek odlično i uvek ću biti odlično. Kako služi C4, koliko troši? Pa brate, ono, fura se gas, šta da kažem. Dobar auto, ne mogu da kažem. Iskreno, ne troši toliko puno, tako da, lagano. Imaš podršku od mene, hvala ti brate moj, ljubi te brat puno. Igramo ja i Atila Call of Duty svako večer na Trovo, tako da ako želite da nas gledate, trovo.live kroz kosa crta Zoki 2704. Stračinski Jovan, da li zarađuješ od YouTube-a i koliko? Još uvek ne. Fali mi jako malo do monetizacije. Iskreno, mogu da uvatim to, ali mrsko mi je. Znači, bukvalno onda moram da svaki dan da izbacujem klip i da svaki dan tipa mora taj jedan klip makar po 100 pregleda da pređe da bi vratio tih 900 minuta koji mi trebaju, tako da ono, vidjet ćemo. Verovatno da ćemo se vratiti i do kraja godine dobiti monetizaciju i na YouTube-u i na Trovo, tako da to je to što ću vam reći. Srki 99, može auto, brate moj, pošto sam prezauzet, rekao sam ti već, dobiti auto, ali prezauzet sam, tako da ono, haos, sorry bro. Kako se zoveš Zorane, pozajeta Marković Aleksa? Aleksa, brate moj. Znači, nemojte me zvati Zorane kao prvo, kao drugo. Veliki pozdrav za tebi, hvala ti što se postavio pitanje. Znači, ja ne verujem, nemojte me zvati Zorane, to najviše mrzim. Jovan Božić, kada si gledao Igija, ja znam da si gledao kada je igrao Among Us, ko ti bio tu omiljeni, ko te ekip. Iskreno, Igija nisam nikad gledao kad igrao Among Us, mislim, izlazilo mi u Recommended da on igra sve to, ali ne gledam ja taj content. Iskreno, ja kad igram Among Us, ja gledam sebe prvo da zabavim publiku i sve, ali najveći sam lažo u toj igrici, tako da mislim da ne postoji niko jači na Balkanu od mene, tako da to je to što da vam kažem. Nebojša Vignjević, ili ti Vignja, brat moj. Kad idemo na neko kupanje da gledamo ribice? Baki moj, uskoro spotić sa ribicama 15.8. Vidjet ćete sve, ja i Gagi spremamo full pesmu, znači 15.8. u 2, niste svesni šta vas čeka, tako da to je to. Faris me pita,
Kako ide život, kako si mi, jel te dira ko da bežimo zajedno? Aj ko sme mene da dira? Ajde, raci ko sme Zokija da dira? Niko, brate. Kako ide život, napredo se, brate moj, napredo se. Keceli Marko, kako te služi nov fon, kao što viš, brate, perfekcija, druže. Realme vam je perfekcija. Iskreno, žao mi je, samo što nisam imao više para da uzmem Xiaomi 11, ali dobro, bit će valjda neki Xiaomi sljedeći telefon, tako da te. Džiknić, Aleksandar, čekamo još pjesama. 15.8. prva pesma. Zoki x Young Daddy, letnje vibracije, ili ti vam summer vibes, tako da to je to. Jel si gaser i ja i ovako u cegi? Ja gaser. Kad je Zoki bio gaser? Aj recite mi. Jeste da me prepucao gas, ali promijenio sam se kao čovjek, to svi znate. Tako da to vam je to. I posljednje pitanje od Novaka Vukovića. Ko ti je omljeni futbaler? Sergio Kun Aguero. Znači, bratić moj. Ja bih ga otišao iz City, ali dobro, razumijem ga sve. Šta ćete? Odličan momak, žao mi samo što nisu uzeli ove sezone, to jest ove sezone da Ligu šampiona, ali jebi ga, šta ćete? Šta ćete? Tako da, to je to što se tiče ovog Q&A, nadam se da ste uživali. Ako jeste, lajkujte klip, šerujte, subscribeujte se opet da postavite. Naš Mladinac na Balkanu, mi se vidimo u nekom narednom videu, do tada veliki, veliki pozdrav kod vašeg Zoki.